život teče u laganom ritmu. Tamburaši to najbolje prate, topot konja sa osmehom žena. Često noću u moj život svrate. What a wonderful world. Počeli su, kako si Jović, dani dezerta, gastronomska ponova priča. Ovoga puta u pitanju su bavarske kobasice koje smo probali, koje su sjajne. I evo sve čestitke i za Borisa Bakića, koji je juče ili danas otišao na more, ali kad se vrati dobiće od mene svakako pohvale. Pa ja već više ne znam da li je 11. 12. 13. uopšte ne brojem, pošto svaki put neka nova inspiracija, neka nova ambicija i sve ostalo. Ovaj put smo hteli da predstavimo bavarsku i u stvari posjedovanjem Borisa i mene napravili smo tu bavarsku kobasicu i taj deo gastronomije smo zatvorili sa tom belom kobasicom koju smo sami napravili, videli ste kako to ide i sve ostalo, što je evidentno moguće i jedan novi specijalitet i na našim prostorima, pošto znam. I tako da smo to, eto, večeras taj deo gastronomije zatvorili sa bavarskom pričom. Nažalost nismo imali pravog sosa, jer nismo dobili na vreme i sve ostalo, smo dopunili sa našim dodacima. Imamo ovde dva sjajna čoveka, jedan se bavi alternativnom medicinom, ovaj drugi radi sa magnetima i dobitnik je brojnih nagrada. Kako si došao uopšte na ideju da, je li to slučajno ili si sa namerom povezao ove dve priče? Pa ove dve priče su se slučajno povezali, to se inače tako i dešava. U stvari ja tokom godine sretnem jako, jako puno dobrih ljudi. I mislim da nije uopšte teško napraviti bilo koji sadržaj za sve te dane dezarta. Ne samo dane dezarta, to mogu da budu dane bilo kog lokala u gradu. A upravo ova gastronomija je vezana za moje goste koji pitaju gde bi mogli da odu. Znači, preporuka riblji restoran, da li je to Andrić ili Čarda, Pikec ili dobra grilovana priča, znači Slon, znači ili Pikolina, ili apsolutno dolazeći ljudi ovde, pričajući o ugostiteljstvu i turizmu, uglavnom su neke preporuke gde bi mogli u Somboru nešto dobro da pojedu i tako. Hoćemo da najavimo samo šta ćemo sve imati prilike da zabeležimo kamerom do nedelje, do kada i traju dani dezerta. Pa, mislim ukratko, znači večera se neko veče Evergreena. Ja sam jako ponosan na ovaj bend koji ukupno ima 312 godina zajedno, tako da to mi je nešto onako za mene lično posebno drago.
Znači, drago mi da je Petar Miladinović, Pera Džo, uvek prisutan ovde, tu je večera stigao, evo tu sedi, on je uvek podrška sa dobrom usnom harmonikom. Biće jedna promocija i jedan omaž Čika Vladi Nedeljković, usna harmonika koja je Sombor proslavila svuda. Vlada Popović, Raša Vasiljević, Blues Brothers, Brothers ili već kako, u stvari oni... Jeste, znači sutra je Ravel Postičanica, treba jedan dan da imamo prezentaciju soft ice-a, odnosno frozen jogurta sa raznim friškim varijantama voća, pečenje korne, i uglavnom ne mogu ni da se setim svega šta ima. Branko, šta si ponudio ove godine Somborcima? Osim što ćemo uživati u tvojoj lepoj pesmi, imamo jednu malu izložbicu. Pa zahvaljujući prijatelju Mikanu i ostalim prijateljima kafea, ja prvo moram se pohvaliti sa košuljom. Pravo, to se dobija nakon ovoliko akcija zajedničkih odrađenih, verovatno je to neki vid i priznanje. Ovaj put smo od primenjenih stvari koje su ovdje nastale napravili jednu malu izložbicu. Vezano za mnoge akcije koje smo prijateljski ovdje u lepom ambijentu ovih godina već odradili, od planiranja koncerata, od planiranja nastupa, od brendiranja nekih proizvoda, uključujući tu neke proizvode koje je Mikan radio, radi se ovdje o ambalažama. Zatim razlednice koje su pratile parade oldtimera, ovaj put sljedeće godine smo deseti, nekakav, ako je to uslovno rečeno, jubilarni je sigurno, susreti oldtimera. Ovdje su neki tragovi, ti neki primenjenih i mislim stvari koje su uređene sa simpatičnim namjerom da budu simpatične i da ne budu sporne po nikakvom pitanju. Neka zabeleška prošle godine, Pera Džo Mikan, jedan crtež koji nastoji isto tako ovdje, liči na one američke sudnice, ali ajde, i to je nešto što je ostala zabeleška. Da, imaš taj svoj prepoznatljivi stil koji se meni izuzetno dopada, evo, dobro si rekao, ovdje je jedan detalj, verovatno, sa prošlogodišnjih dana dezarta. Tako je, ili je to bilo 2011. Boga mi već ima, tu smo. Ali to s istih ovih večeri, da. Ostalo je jedan trag i tako. Stil, hvala na komplimentu, stil je 20 godina i više se izrađuje i to je to. I ono što treba svakako da kažemo da su ovi dani koje Mikan priređuje svake godine sastajalište i umetnika i večeras imamo i neke ljude koji se bave alternativnom medicinom, znači na jedno mesto okupi ljude raznih profila i to je zapravo sjajno. U stvari je, cijele godine traju takvi dani ovdje, ovo je samo jedna sinergija posebna kad se svi tu skupimo. I kada mi s kamerom dođemo. I kad vi dođete s kamerom i kada stvarno onda mi se trudimo da damo sve najbolje od sebe. Inače nismo loši, ali ovi dani su poseban povod, jedan i mentalni, da kažem, jedan je pristup takav da ovaj put dajemo sve od sebe, učestvujemo u programu i veliko je zadovoljstvo u svakom slučaju i biti ovdje i biti deo zaista. Da. Branko, recimo ćemo čuti neku tvoju opersku ariju. Ona se čuje malte ne redovno, mi uvijek imamo takvih izleta u taj deo umetnosti. A to isto dođe spontano, to isto nije ništa. Ne obećavam da neću, niti da hoću. Desit će se, siguran sam. Da. Samo vidjet ćemo kada će to da bude, ali nije važno. Da. Ajde, važno, mi pratimo dane dezarta do nedelje. Hvala ti i uživaj, mi uživamo. Hvala na komplimentima, uživajte. Uživat ćemo zajedno. To je kuriozitet i ovih dana dezarca, kao što je to svaki put pokušavamo, naravno u okviru i kafea dezarca, u okviru su naše zajedničke prijateljske manifestacije, u okviru kluba oldtimera. Kuriozitet je u danima kad je aktualan Fiat 500, već godinama je aktualan, novi. U tom momentu je interesantno vidjeti kako mu izgleda neki predak.
I ono što je kuriozitet i što je potvrda jednog prijateljstva i saradnje je muzejski primjer 1500 iz Padova. Vlasništvo je našeg prijatelja Đorđa Andrijana, inače predsjednik jednog od rukovodilaca 1500 klub Italije, koji broji preko 23.000 člana. Mm-hmm. Rekao si mi da se po Rimu jako puno vozi. Da, zato što je automobil vrlo pouzdan, ima vrlo malo delova, naravno. Mala privreda, da tako kažem, italijanska danas radi sve delove, čak i dimenzije ovih guma koje ne mogu da se standardno lako nađu, da ne kažem ostali delovi. Kao oldtimer u Italiji ima 3 šlepanja, godišnje besplatno, ima vrlo veliki popust, registracija se ne plaća. Mm-hmm. Iz tog razloga kao gradski automobilčić bio i ostao jedna od ikona koja se vide na ulici danas. Ograničenje brzine 110? To toliko piše, to ne znači da toliko može da ostvari. Uvijek piše malo više. Brzina je, putna se može razviti po jedna šestareća, nekih 80, 85, 90 km na sat, bez da se rizikuje, da kažem. Ono što nas interesuje je svakako vaša kratka lična karta i ono čime se vi bavite. Pa ja sam otišao kao jugoslovenski reprezentativac iz ove zemlje, 72. godine u boksu. I otišao sam i boksao sa zajedno Bundesligisto, to je prva savezna liga. I tamo sam upoznao moju ženu sa kojom sam 38 godina zajedno. I tamo sam završio sve moje školovanje, prvo od zanata do varioca, od varioca do inženjera. Radio sam 20 godina u jednoj hemijskoj firmi koja radi sa Baja Leverkusen, čuli ste vi za to sigurno, to je hemijska firma. I da, bome, tačno, Baja Leverkusen. I onda sam sam se razbolio, strahovito sam se razbolio i imao sam rak. Oni su mene otpisali, ja sam trebao umreti, ali sam sa pomoći jednog mog dobrog druga, lekara, izvukao sam se sad, to je već 20 godina kako je prošlo, i onda sam ja počeo da studiram medicinu, zato što sam doživao, imao sam jedan doživljaj u jednoj crkvi, to mnogi njih ne mogu da veruju, ali tako je to bilo, čuo sam riječ od Isusa koji mi je rekao, idi uči, pomaži ljudima, jer sve što si doživio, služi samo zato da znaš o čemu pričaš. Onda sam 7 godina išao u školu i završio sam klasičnu medicinu, onda biološku i komplementarnu terapiju raka, onda psihonkologiju, psihijatriju, sve drugo. U Njemačkoj znači ta jedna drugačija medicina bazirana na tome da se telo posmatra kao celovitost. Da se svaka bolest koja je u telu proba sa cijelim tijelom izleči, a ne samo taj organ ili dojka kočena i tako nešto. Mi pravimo jednu celovitu medicinu. Znači sa takvim lijekovima koji su naravno i klasični, a i bili lijekovi koji ne mogu tijelu štetiti. Jer sve drugo što se ovdje radi zove se nož, zračenje i hemoterapija, to nema uopšte uspjeha, niti u Njemačkoj, niti bilo gdje. Par savjeta. Kako da živimo? Oboje smo se složili negdje da je stres jedan od glavnih uzroka svih bolesti. Stres je jedan od glavnih uzroka, to je tačno. Jer ima taj takozvani oksidativan stres. Jer oksidativan stres ima direktnu spoj sa međućeličnim prostorom, sa matriksom. To je jedan međućelični prostor i tu se stvari isto rak u međućeličnom prostoru. Znači, stres je nešto strahovito. Jer, kako da se borimo protiv stresa? Pa, da se malo vratimo Bogu. Da se malo vratimo Bogu, da se vratimo ljubavlju, a ne lošim mislima. Mi moramo da živimo, mi moramo da radimo. Ja sam radio 40 godina tamo, ali volim sebe i poštujem sebe i volim drugove. Ja sam u Srpskom Miletiću kupio kuću i tamo sam otvorio jedan centar da bi ljudima pomagao. Ko želi, ko hoće,
može doći na savjet 100%, to ne košta ništa. Još jedan specijalan gost kod Mikana, radi se zapravo o čovjeku koji je dobitnik brojnih priznanja i nagrada i više ga znaju inostranstvo nego u našem gradu. Vaša kratka lična karta onog čime se bavite. Pa, Hadži Bogdan Todorov, da li da kažem ono što nisam ili ono što jesam? Jeste. UNIDO ekspert za biomedicinsku tehniku, UNESCO ekspert za biomedicinsku informatiku, specijalista francuske vlade za oblast istraživanja kancera i ostalo na informatičkom planu, dobitnik nagrade Brisela, grada Brisela, odnosno viteštva Kraljevine Belgije sa decom za istraživanje u oblasti ozdravljanja vode, tako da iz česme dobijate pitku izvorsku vodu sa kojom bez lekova rastvarate kamen u bubregu, kamen u žuči i jednostavno dobijete, pijete vodu i budete zdravi. Također, tu smo dobili i orden, tako da mogu da se dičim da sam dekorisan. U Rusiji sa čerkom sam dobio jedan patent do sada, dobio sam zlatnu medalju, to je Arhimed, u Briselu je bio Eureka Brisel, Arhimed je u Rusiji, od strane, to ste vi već prikazali, onkologa Rusije, zato što sa tim mojim naizgled smešnim spravicama vrlo uspešno se izleči tumor dojke, i to dve vrste, recidiv tumora na mozgu, rak kože, adenoma prostate, čak i kancerozne na prostati promjene, zatim kako se zove epitelioma, dobro to je rak kože, kancerozne promjene na mladeživima i bradavicama, pa malo li je. Da nisam ovako mator i da imao neko da plati, jer sam to sve sam finansirao do sada, bio sam na lepom tragu i za tumor debelog creva, i za rak kostiju, i za miom materice i miom grlića materice i rak jajnika. Međutim, ja, kao što vidite po meni, kaki sam sav već na zalasku, a i nema ko da plati, tako da morao sam da prekinem, iako su početna istraživanja bila vrlo ohrabrujuća i imala vrlo lepe rezultate. Šta mislite, zbog čega se u našem gradu, zapravo to ste rekli da je u našoj zemlji, da se malo zna za vas, a dobitnik ste zaista vrednih priznanja, zašto ljudi imaju taj još uvijek neki otpor prema tom načinu lečenja i izlečenja? Ja ne bih rekao da ljudi imaju, ali se zna ko ljude leči, molim vas. Ako ste vi ugrađeni u neki sistem i pojavi se neko ko vam remeti, ako vi možete na jednoj dojci koja je u podmakloj fazi, to je činjenica koju imam potkrepljena, čuvam te izjave, profesor doktor onkologije iz Novog Sada, ali ne ono od uhapšenih, nego onih koji su još ostali, kad kaže da lečenje toga košta između 70 i 90 hiljada evra, ako se sa mojim uređajem to potpuno izleči, dobije se besplatno, normalno da smetam. Pa ja bi sebe zakonom zabranio da sam na njihovom mjestu. What a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world.
Drugo veče Dani Dezarta, imamo gošće iz Beograda, Nevena Đonlić. Dobroveče i dobrodošli na ovu lepu manifestaciju. A vi ste u stvari ovde u svojstvu prijatelja, bračnog para koji izrađuje sjajne torte Ravel, je li tako? Tako je, tako je. Ja sam ovde, sticajem okolnosti, dakle domaćini, vlasnici posle slastičarnice Ravel su morali da otputuju. Ja sam vrlo rado prihvatila poziv da budem njihova gošća na Kenđi i onda sam danas malo skratila dan i došla ovde sa puno srca i sa puno ljubavi da predstavim kolače, da predstavim moje dobre prijatelje koji su u suštini entuzijasti, koji nisu poslastičari po vokaciji ni po struci, ali je ljubav dovela i gospodina Stefanovića prvo i potom njegovu suprugu iz Beograda u Suboticu i tu su oni polako počeli da svoj san o tome da imaju jedan lepi prostor u kome će prvenstveno oni uživati, a čim vi uživate u svom poslu, onda naravno jasno, tako. Recite mi gde oni imaju poslastičarnicu, da li je taj u Subotici jedina ili imaju možda i u Beogradu? Ne, nemaju u Beogradu poslastičarnicu u Subotici na glavnom gradskom trgu, preko puta onog što će, nadam se, uskoro biti pozorište. To je vrlo lako, nije problem pronaći. Oni gaje jedan vrlo specifičan stil, ako bih mogla da kažem, ugostiteljstva. Dakle, to je jedna prava bečka poslastičarnica u kojoj imate novine na štenderu, u kojoj imate gospođe koje su uvek savršeno doterane, kao što su većina Vojvođanke doterane. Znači, niko ne dolazi tamo onako spijace oznojen sa cegirima, kao što mi u Beogradu znamo da sratimo s nogu, da popijemo kafu i pojedemo kolač. Svi poštuju to mesto, prvenstveno vlasnici, a potom naravno i gosti. Tamo nema muzike, to je jedno od retkih mesta, ja mislim u celoj Srbiji u kojoj nemate teror muzike, nego kad uđete unutra, vi ćete popiti savršenu kafu, poješćete savršeni kolač i pročitat ćete novine u tišini, izaći ćete zadovoljni i osveženi. Uveče imaju razne manifestacije, ne ovako ambiciozno kao što gospodin naš domaćin radi, ali budu nekad književne večeri, budu nekad muzičke večeri. Mama gospodina Stefanovića kad dođe, sedne za klavir i divno svira, tako da možete uvek nešto vrlo, vrlo lepo da doživite, vrlo lepo. Ja mislim da će bračni par da bude izuzetno zadovoljan kako ste vi njih predstavili. Ja mislim da su oni pravu osobu nama poslali u Sombor. Recite mi kako vam se uopšte sviđa ova ideja Mikanova da na jednom mestu u okviru 7 dana okuplja umetnike iz raznih branša. Ja mislim da je to fantastična ideja, nisam znala za to, ja sam samo dobila instrukciju da večeras budem u 8 ovde, ja sam čak bila pola sata ranije i onda sam polako čula da je to manifestacija sa velikom tradicijom i očito sa velikim ugledom, čim je po ovoj velikoj vrućini došao svet i iščekuje da proba torte uočito i da uživa u ambijentu. Prvo, ambijent je apsolutno fantastičan, a i priča koju ste mi vi ispričali o vašoj emisiji je impresivna, tako da svima čestitam i sigurno sam da ćemo uživati u tortama i da će ljudi iz Sombora koji inače dolaze u Suboticu opet ići, jeste, u poslastičarnicu. I još samo da napomenem da oni sad rade i slani program, tako da može tamo i dobar sandvič da se pojede i onako neka lepa pita sa kupusom slatkim, što inače nije u redovnoj ponudi. Jeste, vrlo, vrlo zanimljive stvari prave. Ravel, koga god da pita, pa da, koga god da pitate, svi će znati da kažu. Hvala vam najlepše na ovom kratkom razgovoru i želim vam da se lepo osjećate u Somboru i neka bude, kako se zove emisija, neka bude u laganom ritmu. Biće sigurno. Hvala vama. Thank you.
su. Lazer je tema večeri. O čemu se radi? Ja sam knjigu progutala. Mnogo interesantna priča. To je jedan čovek koji je 69. godine krenuo put svojih snova, bavio se fudbalom, bio je dobar fudbaler, ali je njemu životna želja bila od malih nogu da bude glumac. I taj Lazer, naš Somborac, je snimio nekih stotinjak filmova u Holivudu i u Kanadi. I vi ste ovu knjigu zapravo napisali tako što ste vi telefonskim putem iz Kanade dobijali neke pojedinosti vezane za njegov život. Evo, možete da nam kažete kako je to išlo i da kažemo par reči o Lazaru. Kako je nastala knjiga? Pa Lazar Rajić je brat od tetke moje svekrvi, tako da smo mi deo iste familije. Ja za Lazara znam, znači, svih 20, evo već 6 godina kako sam ja u braku. Ja sam Lazara znala preko fotografija, jer on bio 86. godine, znači godinu dana pre nego što sam se ja udala, a 2009. kada je bio, tada nije svraćao do nas, tako da nisam imala priliku čak nikada ni da ga čujem, čak nikada kada bi nazvao nismo telefonom razgovarali. Tako da je Lazar bio neki lik koji, evo i sada kao kad gledam projekciju njegovog filma, ja ne mogu da verujem da ja sa tim čovekom pričam, znači da sam ja pričala od 12.12.2012. godine, koji je on odabrao kao datum za početak našeg rada i da napravimo 12 poglavlja, da ih ja napravim onako po svojoj želji, jer je imao poverenje u mene. Ja sam njom poslala moje prve dve knjige i fotografije od neke rodbine koje on više ne poznaje. Tako da je on pitao da li ja prihvatam izazov da pišem o njemu. Nije mi trebalo, mislim, moglo bi u sekundama izračunati koliko se mi je trebalo da pristanem. Naše pisanje je izgledalo tako što bi on otprilike svako drugo popodne mene nazvao, a on ne koristi kompjuter, znači nema Skype-a, nisam ga ni tako vidio, ne koristi čak ni mobilni telefon. Znači trebalo je slušati nekad i po 2 sata, pisati, potom prekucavati. Da, ono što je interesantno za njega da mu se jako dopala filozofija života Indijanaca, pa samim tim verovatno u nekom savremenom svetu živi nekim indijanskim životom, ja bih rekla, dok ne koristi ove savremene tehnike komunikacije. Da, možda u knjizi se vidi što njegovi prijatelji... Znači da je skroz identično. Potpuno. Lazar je jedan vrlo neobičan čovek koji jednostavno pleni. Kada čovek priča sa njim, on tako uvuče čoveka u svoju priču. Kad ste pričali, koji vam je deo života ostao onako upečatljiv i vama najinteresantniji? Pa znate kako, njegova ta rana mladosti, detinjstvo mi je bila jako teška. I bilo mi je uopšte jako teško pisati o tome, jer je to detinjstvo tako bolno. Pa ja mislim da i njegov nedolazak možda, jer je on meni bio čvrsto obećao ove godine da će doći, možda upravo to teško suočavanje sa Somborom. I samo idenje, u Vojvođanskom ulicom izbegava porodilište tamo gde je majku izgubio, negde je to ostalo traga. Mislim da nas detinjstvo obeleži za ceo život. Meni su iskreno rečeno najinteresantniji bili njegovi prijatelji kada su mi se počeli javljati. Njih 27 od prelepih glumica i devojaka koje su kada nešto rekla o njemu. Koje su sve što su rekla o njemu, ja sam iza svakog tog iza svakog njihovog pisma bila srećnija što pišem priču o takvom čoveku. Jako je srećan zbog ove večeri ovde, po indijanskoj filozofiji, po svemu, on je duhom prisutan ovde. On u to čvrsto veruje i ja verujem da on oseti sve ovo što se ovde dešava večeras. I bit će jako srećan kada ovo sve bude gledao, jer ja ću ovo poslati ili Nick Mancuso ili Jennifer, jedno od njih dvoje će ovo dobiti. Većinu knjige Lazar želeo da podelim njegovim prijateljima. Znači, u knjižarama se može naći, može se naručiti preko interneta, izdavačima. Samo dovoljno da se ukuca Lazar od Salaša do Hollywooda na Ružbenica, može se naći ta knjiga u prodaji. Snežana, puno vam hvala i sad ćemo potražiti malo još neke ljude koji su bili jako bitni i koji su se našli u ovoj knjizi o Lazaru. Važi, hvala i vama. Dalje centralna ličnost i centralna figura ove večeri kod Mikana u okviru manifestacije Dani Dezarte je Lazar.
Ja razgovaram sa Milenkom Rajićem, najboljim prijateljem Lazarovim. Zajedno ste otišli iz Sombora 69. je li tako? 69. smo, u februaru 69. smo zajedno napustili Sombor i otišli za Nemačku, da. Šta ste vi sanjali sad, snove Lazarove smo otkrili, šta je vaš san bio? Pa ja mislim da je to, imali smo, on je imao svoje snove, ja sam imao snove, jedan, kako da kažem, kabrio da vozim. Kabrio, ono vreme, bila je Alfa Romeo u novinama i to je bio moj san koji bi ja hteo da ostvarim i zato sam rekao daj Lazo, idemo mi malo za Nemačku tamo da radimo, da zaradimo taj auto i da dođemo nazad. Kada pričamo o njemu i kada se vratite u neka sećanja i tako dalje, da li ste verovali da će da ostvari to što je ostvario? Snimio je nekih stotinjak filmova kako u Kanadi, tako i u Hollywoodu, upoznao svetske poznate glumce, našao se u jednom zaista neverovatnom okruženju. Da li ste vi verovali u to? Ja sam više verovao da će biti fudbaler. Ja sam više verovao da će biti fudbaler nego glumac, a on je sanjao uvek. Svoje, da, njegovo bilo Alain Delon, Jean-Paul Belmondo u ono vreme. Ali isto tako Dragoslav Šekularac i Bora Kostić i reprezentacija Jugoslavije. To su bili snovi naši u tim mladim danima. Da kažemo i to, da je on jedno kratko vreme igrao za francuske olimpijke, je li tako? On je bio u Marseju, da. U Marseju je, da, posle odlaska iz Nemačke je otišao za Francusku i onda taj deo sam se ja izgubio kontakt s njim, tako da smo se tek posle 30 i nekoliko godina čuli. Nikad nisam čula za njega i sasvim slučajno dolazeći kod Mikana objasnio mi o kome se radi i rekao mi je i koliko je bio dobar sportista i na kraju krajeva kako je čovjek zaista velik talent i kažem, ja sam očekivao da će biti fudbaler, međutim on je ostvario svoj san gde je postao glumac i to je za mene neverovatna stvar da je otišao u tuđi svet bez znanja i jezika, bez ičega i da je se probio tako. I bez neke visoke škole, da kažemo i to, da nismo bili mi sad neki, šta ja znam. Da. Hvala vam puno i družimo se i dalje i kao što je Sneža rekla, Lazar joj je poručio da je on nekako duhom prisutan večera jeste sa nama. Jeste. Jeste i pre dva dana smo razgovarali i to mi je isto kazao i da se raduje da će navodno na godinu da dođe u Sombor. I ja mislim da će ga sad kroz knjigu i malo više ljudi upoznati, jer mi smo, kako kažem, ja uvek deca Sombora. Gospodin Stevan Rajić, polubrat Lazarov. Evo, odmah sam vas pitala na početku koliko se sećate toga iz detinjstva, koliko ste bili povezani. On je imao 4 godine kada je njemu majka umrla, je li tako? 4 godine kada mu majka umrla, onda se njegov otac se oženio za moju majku i onda sam se ja rodio. Inače, mi smo živjeli, posle otac bio željezničar, mi smo se išli po mestima, znači nismo stalno u jednom mestu bili. Bili smo u Sivcu, pa u Deronja i u Riđici i na kraju smo došli tu u Sombor. Recite mi kada pričamo o Lazaru, čega se onako najčešće sećate vezano za njega? Koliko je tada već on pričao o filmovima i o toj ljubavi prema filmskoj umetnosti? A dobro, on je dosta volio da igra fudbal. Da je bio dobar fudbaler. A o tome, o filmu, tome, to je večno bio, uvek je kako bih rekao, uvek je razmišljao da postane glumac, da bi nešto u životu, da bi nešto u životu ostvario, jer uvek je išao na to da nešto odradiće, da neko nešto postigne u životu. I on je išao, što je dosta u bioskop išao. Obično je otac je bio, da bi on išao u bioskop, znači mi bude povod, da bi mene poveo i onda smo nas dva išli i onda je on posle toga filma pričao o tome filmu, uživao se, toliko se uživio kao da je on glumio u tom filmu i volao je strahovito da priča o filmu i tako.
Kad ste se vidjeli sa njim poslednje put? Pa pre tri godine smo se vidjeli. Sad je on je trebao da dođe, ali obećuje kao da će možda sledeće godine da bi došao ovamo u Sombor da se vidimo i malo... I sigurno ste ponosni na to što je napravio? Kako da ne, nema ponosnijeg od mene, što je postigao to u životu. Ono što je imao je da ostvari sanja, on je to i ostvario i voli se i bori se za to i to je to. And I am free to be nowhere. Shining through my soul, free from feeling nothing. Stevan Vasiljević, novinar, tada direktor bioskopa, je izuzetno bitan za poznanstvo Lazarevo i Mikanovo. Naime, Stevane, kako si mi objasnio, ti si tada nešto, bioskop je bio u rekonstrukciji, bio si na blagajni i video si Lazara i kamermana da nešto ispred bioskopa. Tako je, između dva lava da nešto snimaju. I primetio sam da se radi o nekome za koga nisam znao da je naše gore list, odnosno da je to Lazar Rajić alias Lazar Rockwood, čuveni kanadsko-američki glumac. I to je bio razlog da se odmah upoznamo na prepad i na prvi pogled i da ga dovedem, a gde bi na drugo mesto nego kod Mikana ovde u Des Arts, smatrajući da je to jedan epicentar svih važnih dešavanja ovde u Somboru. I tu onda nastaje jedan splet drugih priča. Tu upoznajemo Macuru, koji je bio tada u to vreme jako dobar fudbaler iz Rizice, gde je živeo i sam Lazar. Pa, i posle se pojavljuje Čekarada Popović, nažalost pokojni, koji je bio na neki način idol Lazaru, koji je predmet ove priče, jer je Lazar bio izvanredan fudbaler, ali je bio mlađa kategorija i samo sa strane se divio fudbalerima Radničkoga. I tu naravno ima niz drugih priča i tu je nastala jedna vrsta kratkog, ali jako lepog prijateljstva. I da to ne bi ostalo samo na rečima, trči u foto radnju prvu, zamoli fotografa da se ovekoveče neki detalji ovde sedenja u Des Artsu i to se može videti u knjizi. Ja je toplo preporučujem svima da je pročitaju, jer knjiga je jako lagana za čitanje i tera na razmišljanje. Lagana je iz toga razloga što je možete čitati od kraja pa prema početku ili iz sredine prema levo ili desno. Ona je zapravo zbir dokumenata, izjava, gde se prepliću detinjstvo koje je izuzetno važno u Lazarevom životu i sve ono što se dešavalo kada se otisnuo u beli svet, sanjajući jedan veliki san, a to je san da postane glumac. Svi mi imamo neke snove, neki nam se ostvare, a neki ne, nažalost najčešće ne. A Lazar je taj srećnik u ovome belome svetu koji je ostvario, ako ne sve što se tiče sna, ono bar najveći deo svoga sna. I mislim da krug života Lazara, pogotovo kao umetnika, i još nije zatvoren. Evo je fotografija. To je jedna od tih legendarnih fotografija. Nažalost, u sredini je pokojni Radivoje Popović. Samo da kažem gledocima i to da je Lazar bio izuzetno potrešan kada se susreo sa Čekaradom i da je plakao čak. To je poseban bio bolni moment, jer kad vidite svoga idola iz mladosti, to je bilo vrlo dirljivo, ako je to uopšte dobra reč. A posebno je bilo, s druge strane, dirljiva ona pažnja koju je pokojni Radivoje Popović priredio svome, da tako kažem, mlađem kolegi što se tiče fudbala, a to je bila gibanica sa sirom, neka zavijač ili takav neki specijalitet, gde je ovaj od sreće Lazar to tako slasno pojeo kao nikad, kaže, u životu. Ova knjiga će mnoge naterati da malo porazmisle i o sebi i o svome detinjstvu
i o svojim snovima. Pa evo ovako da na neki način improvizujem i da kažem jednu veliku misao jednog velikog filozofa Sartra, da mi svoje detinjstvo živimo kao u budućnost. Lazar živi sada u Kanadi, ali on se svoga detinjstva ne odriče, on ga se rado seća, do duše ta su bolna sećanja jer majku je izgubio kada je imao svega 3 godine. Ovo je priča i o traganju za majkom i za ljubavlju koju nije i sada, koju nije dobio i koju traži na sve strane i sva sreća pa je dobio. Ever since your mother died, you've been nothing but a burden and eating all my fucking food. Fuck! I'll not hurt you. What is her name? It's Mamu. You two can help me. If you can't, I need someone to buy me milk and sandwiches. Oh, that's easy. We always go shopping together. Can Melanie keep a secret? I'll go first. Okay. Oh, boy. I'm in trouble with that move. Coffee. What a wonderful world. Kod Nikana je uvek fenomenalno, pogotovo za dane dezarta. Ono što mogu da kažem, u bendu funkcionišemo kao trio The Blues Bungalow, koji je proistekao iz blues duo Albert i Siniša. Prošle godine smo ovde imali priliku da nastupimo sa Perom i sve je dalje ostalo na dobrom druženju. Koliko dugo svirate zajedno u toj postavi? U toj postavi sviramo već nekih mjesec dana, imali smo niz nastupa što je veoma neočekivano i to sa poznatim vrhunskim majstorima bluza. Baš u Somboru. U Somboru. Eto sam upravo htela da te pitam, koliko se voli i sluša bluz u Somboru? Mi smo tu da se potrudimo da se sluša sve više, tako da nam ljudi koji se bave tom muzikom daju izuzetno veliku podršku i samim tim čine nam veliko zadovoljstvo. Imaćete jedno veliko pojačanje, veliki prijatelj vlasnika Cafea Desart, Pera Džo. Pero, dobrodošao ponovo u Sombor. Bolje vas našao i ovo je moje pravo agregatno stanje, znači ovde kod Nikana, sa bluzerima, s divnim Somborcima, Sombor je nešto predivno za moje neko iskustvo i temperament. I pravi odmor kad dođem, pravi odmor moj lični i tako dalje. Inače, svirao sam puno puta u Novom mestu i sa momcima smo se družili, a sad večeras je da bude i svirka, ja i ti smo svirali, ali sa ostatkom benda nisam. U svakom slučaju, blues dobija, da kažemo, tradiciju i u Somboru polako, a evo su sad domaći akteri koji treba to da animiraju, mlađe ove pripadnike i stariji su se već skupili, tako da je to priča neprestana, tako u svim gradovima, znaš, nije to nešto izuzetno, mali procent ljudi sluša ovu muziku, ali su to pravi ljubitelji i ta umetnost treba postoji za te ljude i za sve dobre volje te vrste muzike koji hoće da su uključeni. Ja ću samo da potvrdim, pošto pratim ovo od ponedeljka, znači danas je 4. dan, da ovoliko publike puno nije bilo u ova protekla 3 dana. Znači da ljudi žele bluz i vole bluz da slušaju. Da, to je zapravo pravi pokazatelj. Pravi pokazatelj, da.
Kakvi bi ovo bili dani dezarta da Mikice nije došao? Mikice, dobro došao. Hvala. Šta se radi? Pa evo ništa, kao i uvijek, nikad me pozove na dešavanja kod njega i ja se odazovem i tako. I nešto da odradim. Šta radiš? Pa ovo je nešto da ne bude onaj stereotip, onaj salašarski, nego da ušao sam malo unutra da vidim šta se tamo dešava. Da ne bude samo neka harmonija, neka priroda, neke gluposti. Ovako, ja sam smelo ušao sada neka dešavanja unutar tih salaša. Da, šta su radili ovi? Odakle toliko detice i tako da. Je li dalje crtaš stripove? Da, i dalje radim. Odazivam se ovde kod vas malo u gradu i tako. Dođem napravim malo promenu, pobegnem iz Miletića i tako. Mislim, iz Srpskog, ne iz Svetozara. Ovde kod vas samo kaže ti iz Lemeša. Rekao, nisam iz Lemeša. I tako da do kraja će biti malo erotike. A da. Šta će biti? Malo erotike, malo više. Da, to nikad ovaj nije. To nikad ovaj nije. Pa, to nikad nije bilo ovaj. Sporno. Ne, da sporno. Mislim, šta da kažem, da se ne bi ponovio od prošli put. Naš. Dani dezarta, lepa atmosfera. Da, Dani dezarta, Mikanje je jedan od boljih ljudi ovdje u Somboru, jedna veličina koju bi trebali Somborci da gaje, da zalivaju kao cvet Sombora, da, pa će reći ovi, a kaže, samo ga hvališ. Znaš, ali bilo je komentara, šta ga hvališ, kaže, s tim normalno. Rekao, to je po dogovoru. Isto kao s vama. Mislim, to ćete vi malo recniti, ili tako? Naravno, Mikice, hvala ti puno i želim ti da se lepo osjećaš. Slušaj, super mi je, najviše mrzim da pričam, ali dobro, znaš, sad... Ajde radi, pa zato ti prekidam radi. Pitam jedno, kažeš, ti naivni umetnik, rekao, na naivnijeg nisi mogao naići. E tako. Sinoć sam ti pronašao drag, i da znam ti da ti nisam drag, jer ako mi je moreš ti, se vraćati, ja ne ušu lažovu kapla, da ješu živeca. Vlada Kostić, veliki prijatelj Mikana i Cafe Dezarta ispred produkcijske kuće Akademac. To je produkcijska kuća koja ima dve, tri emisije. Četiri, malo ste napredovali, koje se emituju na somborskim televizijama, tako? Da, pre svega dobro večer i dobar dan, zavisi kad nas gledate. Veliki pozdrav svim Somborcima i gostima Sombora, jednog od najlepših gradova, moram priznati, zaista kojim je prirastao. Čini mi se da kažem malo o Somboru, pa ćemo posle da se vratimo da se malo hvalimo. Jedan od najlepših gradova, ali mislim da ljudi čine grad, a ljudi u Somboru, bar one koje ja poznajem, su mi doprinili da ovaj grad bude toliko meni drag i da mi toliko priraste za srce. Jedan od najdražih ljudi, to je čovjek koji, gle čuda, uopšte nije Somborac. To je naš domaćin Mikan, a koji više voli Sombor nego, slobodno mogu da kažem, 95% Somboraca. To si dobro rekao, ja mislim isto tako. I koji je više uradio za Sombor, za promociju Sombora, opet, nego svi oni koji su dobijali velike plate da bi radili promociju u Sombora. Nažalost, turistički radnici ne shvataju da biti turistički radnik ne znači putovati po svetu i trošiti tuđe pare, nego raditi promociju grada koga predstavljaš.
a najlepši i najbolji promotor Sombora jeste grupa ljudi koja se okuplja ovde u ovom prelepom kafiću koji se zove, duše ja volim srpski imena, ali eto, prihvatio sam i ovaj Dezart. Zaista, ne znam kako da kažem, to su ljudi sa dušom, ljudi sa srcem, koji uopšte ne pitaju ni ko si, ni šta si, ni odakle si, nego umeš li da se zabavljaš, umeš li da pričaš, umeš li da napraviš nešto lepo, i ono što je najvažnije, ajmo da to uradimo sad, ako može sad, odmah, ne ono juče, sutra, ma sutra ćemo, prek sutra, i ono sve već lalinski. Ne, zaista neverovatna priča, i evo što radi Mikan ovde, da počnemo od Dana Dezarta ili da počnemo od skupova oldtimera, u početku su to bili skupovi Citroena, Spačeka, pa nadalje. Stvarno se čovjek trudi da nešto uradi i treba mu pomoći. I evo, ja sam vrlo rado godinama gost njegov, pre svega kao drug, kao prijatelj, kao čovjek koji može da pomogne i, što je još važnije, želi da pomogne. Pa evo, tu smo, a vidim, tu si i ti sa svojom emisijom, sa svojom ekipom, činiš ne male stvari, to su zaista velike stvari, a svi misle da je to malo, ma šta se sad tu radi, tamo neko se pojavi na televizoru, kaže par rečenica i kao nešto je mnogo uradio. Pričati o Somboru, da to vide milion, milion i pol ljudi, 2 miliona ljudi, sad se vraćamo na onaj deo, moja produkcija ima 110 televizija Srbije, Bosne i Kosovo na kojima se prikazuju mnogo puta priče koje sam ja uradio, a i koji si i ti uradila, pa sam ja samo bio toliko raspoložen i radostan da pustim tu priču, jer ne mogu ja da budem svuda, da sve stignem sam. I onda sam zaista vrlo rado puštao te priče o Somboru, o Mikanu i o nekim ljudima, Somborcima, ili ljudima koji su ostavili neki trag, da li je to sport, da li je to turizam, da li je to jednostavno neki mali čovek. Kad se kaže mali, nema malih ljudi, ima velikih ljudi i malih dela. Ti si zaista novinar, nema pitanja, pitaš, odgovaraš i mnogo mi je lako sa tobom. Nešto te zamolim, aj ti mene nešto pitaj. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju U laganom ritmu. Ovoga puta ja vam predstavljam vašeg domaćina, onog domaćina koji vas je mnogo godina do sada vozio i vodio kroz neke priče o Somboru, Somborcima, ali i ljudima koji su došli u Sombor da nešto urade, pa su ostali neki par dana, neki par godina, a neki ceo život. I vaš domaćin, dugogodišnji domaćin, je upravo mlada dama kraj mene, znate je, i sad ja šta da pitam, mnogo teških pitanja ona postavlja drugima. Najteže pitanje koje novinaru može da postaviš jeste kako uspevaš da opstaneš u ovim teškim vremenima bez sponzora, bez ljudi koji će ti platiti sve to što ti radiš i ljudi koji neće shvatiti da to stvarno ima neku cenu. Kako izlaziš na kraj, ili još teže, kako izlaziš na početak kad su finansije u pitanju? Ovo je pravo pitanje. Moraš da voliš to što radiš. I ako to radiš... Mi to sve volimo, vi svi to volimo i kažu da nismo normalni što to radimo bez para. Možda mi nismo normalni, ali kada se radi sa puno ljubavi, entuzijazma, voljom, željom, ljubavi pre svega prema čoveku, pošto je to taj vide razmene energije, mi radimo sa ljudima, jel tako, pričamo o njihovim životima, o njihovim karijerama i svim onima koji su nekog traga ostavili, i kada se to radi zaista iz srca, onda i to što i nema nekada adekvatne nagrade za to što radimo, ti bude lakše, jer si ti nešto iz sebe izbacio, odnosno neku svoju kreaciju, neku svoju ljubav i neku svoju lepu energiju, ali si za uzvrat isto tako i dobro bio, radeći tu emisiju i učiš. Svaka emisija je učenje zapravo. Mi smo, kako uradimo, to i ti znaš, kako uradimo emisiju, mi smo jači za jedno saznanje o nekom čoveku za koga do juče nismo znali, jel tako? Tako je. Da li imaš nekoga ovako sad na blic koji je na tebe ostavio najjači utisak? Po bilo čemu? Jedna od, po meni, on je pokojni, jedna od čudnih emisija koju sam uradila radeći Lagani ritam je čuveni Aca Šošan. Mi se nismo čoveku najavili, on živi na Bajskom kanalu. Otišao je pre 17 godina, napustio porodicu, ženu i decu, i otišao je sam da živi kao Robinzon Crusoe.
i Radio Televizija Vojvodine radila emisiju o njemu. Ja se nisam njemu najavila. Ja sam Damiru samo rekla uključi kameru i priča je krenula. I on je pričao i zašto je došao i šta radi, kako provodi dan na tom splavu. To je jedna kućica sklepana na vodi. Kako živi od ribolova, pa upeca, ne znam, soma od 2 metra, pa ga proda da bi sebi kupio cigare. Jedna izuzetno čudna priča. Eto, ta priča mi je onako ostala u najlepšem sećanju kao jedna neobična priča. Moram ti reći da se apsolutno slažem sa tobom, da sam ja isto najlepše priče pravio sa običnim ljudima. Ljudima koji nekad čak i nemaju školu, sa seljacima. I veruj mi da mi je najveće zadovoljstvo da sednem ispred prodavnice u selu na Gajbicama i da popijem flašu onako zidarsku, što mi kažemo, pivo, znači iz flaše, da popijem sa ljudima i onda oni krenu u priču, imamo mi neku tu našu budalu selsku, ja kažem, e, odlično, taj je moj. I to su te priče koje nastanu onako neverovatno. I upravo to hoću da i potvrdim. Ovo mi što radimo, to je u stvari život. Reportaže kada su nameštene, kada su dogovorene. Ja nikada unapred nisam davala sagovornicima pitanja, niti će to i raditi i dalje. Jer emisija u laganom ritmu je i zamišljena tako da bude životna, da bude onakva kakav jeste zapravo život. Da se ne nameštamo puno, nego da emociju koju osjetimo u razgovoru prenesemo na gledaoce. I zato ja mislim da je lagani ritam i napravio uspeh u Somboru i okolini. Upravo tako. I mene vrlo često pitaju kad uradim neku dobru priču, gde si ga našao? Ja kažem, nisam ja našao njega, on je našao mene. Ili priča je našla mene. To je ono, nađeš priču, nađeš se u središtu dešavanja i onda samo to preneseš gledocima. E, hoće da se vratimo? Da se vratimo. Ajde da se vratimo. Eto, ja sam samo htjela gledocima da pokažem kako Vlada Kostić sjajno radi. I kako radimo bez dogovora. I kako radimo bez dogovora i to je to. Hvala ti što si došao. Hvala ti što si mi bio sagovornik i uživaj u Somboru, znam da hoćeš jer ti Sombor izuzetno voliš i Sombor i Mikana. Naravno i zaista bit će mi zadovoljstvo da se družimo, a od tebe očekujem i dalje da mi šalješ dobre reportaže jer ja ne mogu da stignem da propratim šta se dešava ovde, a vrlo rado ću ih puštati u svojim emisijama jer jednostavno Sombor to zavređuje i Somborci, a o Mikanu, o Mikanu ne vredi pričati mnogo, o Mikanu treba, njega treba doživjeti, treba doći u ovaj prelep kafić ovde i stvarno uživati. Ovo što čovjek radi, ja mu skidam kapu iako ne nosim kapu. Moram da kažem da ja radije ovde dolazim da se družimo nego da budem gost u nekom segmentu programa, ali nisam nikada mogao da odbijem, pa sam doneo ovde jednu emisiju koja se zove Tragom vesti i to je u stvari emisija koja je sastavljena od dve reportaže i uvek će biti kad krene u programu Televizije Vojvodine reč o reportažama koje predstavljaju zanimljive ljude. U ovoj prvoj su dva čoveka, jedan je potpuno slep, a najbolji je majstor u svom selu za popravku bicikala, a drugi je menjao 5 hektara obradivog zemljišta za 6 hektara seoskog đubrišta. I kad su svi mislili da je lud, pitali ga zašto si to uradio, a on je rekao, kad sam se vratio iz Nemačke, video sam da ste upropastili baricu na kojoj sam ja pecao kao dete. I hteo sam da opet napravim tu neku baricu na kojoj ću da pecam ribu i onda je to očistio i na tom mestu je napravio 2 jezera, zasadio 3200 bagremova, napravio vikendicu i danas peca tu. To su te dve priče i mislio sam eto da će biti zanimljivo da neko to pogleda i u ovim danima Dezarta, da li će to videti naknadno u ovom snimljenom materijalu ili možda ovde sad na video bimu, nije ni važno, ali u svakom slučaju reportaža je moj neki ovako životni, da kažem, možda i najbolja forma u kojoj mogu da uradim nešto, tako da bih voleo da se manem dnevne politike i trčanja za događajima da pravim nešto ovako.
Kada se Mijo Bojović posle 25 godina rada u Nemačkoj vratio u rodno Ratkovo, rešio je da ispuni svoj dečački san. 5 hektara obradivog zemljišta menjao je za 6 hektara seoskog đubrišta. Mnogi su tada govorili da nešto sa njim nije u redu, ali on je znao zbog čega to radi. Praktično zadnjih 10 godina se ovde radilo, jer je bilo iz početka jako grubih poslova, što ja onda neću dobro čuti u to, ali samo pravljenje ovoga što ste nazvali carstva je trebalo 10 godina. Šta ste sve uradili ovde? Pa ovo je ipak jedna velika površina od 6,5 hektara i možete da zamislite kad sam ja uzeo da nije ni jedno jedino drvo na ovome imanju postojalo. Znači prvo je bilo pošumljavanje. Koliko drveća? Pa ja mislim da imam negde i blizu 3000 stabala, ali ajde neka 2800 koliko ja kažem, mada je još došlo ove godine još nekoliko, ali imam jako puno. What a wonderful world. Šesto veče manifestacije Dani Dezarta, Radomir Vasiljević. Ja moram na samom početku da kažem da se za večeras tražila rezervacija više u bašti kafea Dezart. Rašo, dobro došao, nismo se vidjeli jedno dve godine otprilike, nisi nastupao, treba da nastupiš, ali imaš tremu. Rekao si mi jednom da voliš na ovoj manifestaciji da nastupaš. Pa nemam tremu, ne, to je više onako, kako da kažem, neka... Pa nije čak ni zabrinutost kako će da ispadne, nego više onako, jedno čekam da počne sve, dugo nisam svirao, pauza je bila potrebna da se ljudi zažele, pauza je uvek potrebna jer vremenom dođe do neke vrste zasićenja, do koliko smo već bili došli. Ovaj put izlazimo u potpuno drugačijem svetlu, imamo dva nova člana benda, to su Aleksandra i Nađa Gorjanac, one su dva prateća vokala, neću da ulazim u rodbinske odnose, inače moje sestre od tetke, ali one su vokali u srednjoj muzičkoj školi u Somboru i mislim da je to bio jedan onako značajan korak napred, jer prošlo je vreme kada se samo sviralo, svi sviraju, jer kada jedan glas peva, to više nema snagu, pogotovo taj repertoar mediteranski gde više glas je dominira. Evo, baš sam to htela da pitam, šta će somborska publika večeras imati priliku da čuje, kako si izabrao repertoar? To je uvek mediteran, to je moj izbor, to je ono što ja volim, to je ono što ja osjećam, ono što ja slušam, to je moja krv i ja jedino to dobro znam da sviram. Ovo sve ostalo i što sviram, kada moram da sviram, naravno, to je zato što moram, ali u tome ne uživam toliko. Ovo je muzika u kojoj uživam, tu su Grci, tu je Italija, Španija, Dalmacija, tu pogotovo, naravno, najviše uživam u flamenku i u španskoj muzici. Naravno, ne može to da bude celo veče zato što bi bilo dosadno, ali sve pomešano da je mediteranska muzika sa višeglasjem, sa tim prizvukom, kao da smo na moru, eto, tako ćemo. Quando sei Maria Dolore, quando sei di mano amore, quando sei Maria Sbella, quando sei Maria Dolore, quando sei Maria Dolore, quando sei di mano amore, quando sei Maria Sbella, quando sei Maria Dolore. Baila, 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 baila me, questa lupa tan gitana, questo sempre cantare, però non sempre cantare, però non sempre cantare. Jedno od delatnosti čime se ja bavim je i muzika. Volim nacionalnu istoriju, mnogo dobro poznajem, bavim se multilevel marketingom, Jagodinac sam, ali sam i polusomborac, zato što sam iz tog razloga sam i prešao da živim ovde u Somboru i da, eto tako. Ja sam u muzici 40 godina. Sviram ili, što u žargonu kažu, lupam bubnjeve.
da time se bavim. U stvari, roker sam u duši. Eto, i nosim repče kao jedan simbol te rock muzike. Pripadam onoj generaciji mladih muzičara iz vremena kada su se nosile cvetne košulje i sve to hipi pokrete i tako dalje. Mada nisam ja bio hipik u to vreme, ali pripadam toj generaciji, dosta znam i odatle se bavim muzikom, kroz rock muziku. A sada sa mojim muzičarima, odnosno sa onima s kojima radim i sviram, radimo program za decu. Pa evo sada pokušavamo nešto, tu su sa mnom i basista i klavijaturista. Ako se zainteresuju, možemo i da napravimo neko jagodinsko veče ovde, mislim, pošto evo ima dosta i glumaca jagodinaca koji su... Pola pozorišta nam iz Jagodine, pola glumaca. Kako vam se dopada uopšte ideja Mikanova da u 7 dana na jedno mesto okuplja umetnike raznih profila? Mislim da moj fond reči ne može da iskaže ono što je Mikan zaslužio i da bi njegovu ideju izdigli na takav nivo koje stvarno zaslužuje. Mislim da je to dovoljno kada kažem o Mikanovoj toj ideji Dani Dezarta. Prvo, da je sreća da to postoji i da to rade i drugi lokali, da je sreća da to rade i drugi gradovi. Poslednja veća manifestacija Dani Dezarta zatvorit će DJ Tucko. E sad, ko je DJ Tucko? Ja se sećam da on bio jedan među prvim momcima, mislim da ste bili ti, Vlada Kolović, Stanko Bakić, među prvima koji ste počeli da se bavite puštanjem dobre disko muzike u ono vreme, ili tako? Yes. On je bio mnogo teži posao i zanimljiviji, ovo je danas kompjuter, playlista. Ajde da se podsjetimo od muzičkih sprava, šta se koristio? Kao prvo, prvo sam rastavio jedan Grudigov kastofon, izvadio samo kućište, ubacio ga u jednu kutiju, 2 gramofona, jednu malu miksetu i to je početak bio. Izvučio se od 25 vati da bi pustio bar jedno 800 ljudi u treći reon. Mislim da niko nije čuo tamo već od pola ništa, ali sve jedno su bili tamo. Šta večera slušamo? Večeras ću pokušati napraviti polu retro, ali sa nekim novim dodacem, jer nova muzika u starom zapakovanom lepom ruhu. Izmislit ću nešto sasvim drugačije nego što sam radio nekada davno. Biće dosta domaće muzike, XU, to naša generacija voli, a voli ova mlađa. Tako da dosta ću puštati to, ali u principu krenut ću sa Travoltom, to neminovno, BGZ i ostalo. I molim te za mene, onaj čuveni Bonnie M i Reke Babylon. Naravno, pa bez Bonnie M ne postoji treći, ništa, to je treći reon, pa nadalje, bez Bonnie M ništa, mora se to odraditi. Now how shall we sing the Lord's song?
sigurno ćete doći u jesen, da ne kažem u septembru, u sredinu. I to vam je to. What a wonderful world. Dunavom će možda plovit lađe, tamo amo kako se ko se nađe, a ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu, a ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu.